može da prođe. Vučić negde gradi, a neko viče ne može. Jedan kaže strvja nikad brže nije rasla, drugi kaže stani, blokada nas je spasla. Vučić pravi puteve, pruge i stadione, blokaderi prave šatore i barikade. Jedan viče idemo u budućnost deco, drugi viče ne mrdaj, tu smo do proleća. A narod sa strane gleda i naručuje pivo, pa komentariše braćo, ovo nije normalno, ali je živo. Jedni blokiraju, drugi odblokiravaju, a Srbija kao reality nikad ne spava. Vučić na televiziji non stop kao reklama, blokaderi na ulici, to im je drama. Jedan ima bager, drugi ima pištaljku, jedan zida zgradu, drugi duva u zviždaljku. Jedan kaže ovo je na revolucija, drugi kaže ovo je nova institucija. Jedan kaže strani plaćenici, drugi kaže mi smo samo studenti i građani. Vučić kaže ne dam Srbiju, blokader kaže ne dam ulicu, a običan čovek kaže dajte meni samo da prođem do pekare po kiflu. Svi bi da budu vođeni, niko da bude vožen, svi bi na naslovnu, niko da bude složen. Ali kad nestane struje i interneta, onda svi zajedno kod komšije na rakiju, brate. I tako prođe dan, i tako prođe noć, a sutra opet ista priča u isti blok.